to je nastavak naše težnje da širimo partnerstvo sa privatnim kompanijama, bilo domaćim, bilo stranim, mada se trudimo i nastojimo da to bude upravo povezano i sa našom pirotskom privredom. Znači, evo, ovo je već ne znam koji slučaj po redu, da imamo jednu kompaniju u srpsku, ovo je iz Novog Sada, zove se TRC Pro, dugo sarađuju sa Tiger Tiresom i jednostavno došli smo dotle da je najbolje da nam oni urade jedan didaktički model mehatronskog sistema za doziranje. Doduše, ono što smo mi dobili, to je za doziranje zrnastih materijala, jer uglavnom je to nešto što u tigru se najviše koristi, ali može i za bilo kakve druge. Donacija je inače vredna oko 3000 evra i ne postoji na tržištu. Znači, ovakvi sistemi se prave po naručbini. Dakle, on je namenjen specijalno za ovaj nastavu, bilo časove vežbe, teorije ili prakse, ali istovremeno ipak dovoljno snažan da može i za neko preduzetničku firmu, na primjer. Pa, ovaj, mnogo je vidova saradnje sa privredom i obično kad se kaže partnerstvo s privredom, misli se ajde, idu na praksu tamo ili nešto drugo, ali ima mnogo vidova. Ovo je još jedan vid dobre saradnje i nadam se da ćemo i dalje nastaviti. Sigurno će biti sada i na redu sa istom firmom određeni seminari, kako bismo i naše programe još unapredili. Opet to sa našim kompanijama, da vidimo da li je to blisko našim tim privrednim kapacitetima. I s obzirom da i prošle nedelje i Tiger Tires ponovo pomogao sve škole, pa i našu školu, ovaj, i njihovu donaciju koja je oputa 8 računara, i da vam kažem da tih 8 računara će nam pomoći pak da i ove laboratorije gdje nam nedostaju računare, da povežemo sve ove sisteme i još jedne računarske sisteme. Mi smo imali skoro posete i sa nekoliko fakulteta i visokih škola i radi se o direktorima i dekanima i svi su bili toliko zadovoljni, su rekli da mi imamo laboratorije spremne za visokoškolske ustanove. Ali tehnika toliko napreduje svakih mjeseci, i informatika, i informacijski sistemi, i mehatronika, da je uvek sljedeće godine će trebati još nešto drugo. Tako da nećemo nikad stati sa tom politikom snabdevanja, ali da smo zadovoljni, prezadovoljni smo onim što imamo. Zaista, valjda su zato i učenici toliko uspešni, jer jedno je čitati u knjizi i motati u glavi šta je to, a drugo je da ga odmah proveriš u praksi.